Ja kao majka ne mogu to da slušam. To je jače od mene, kapiraš? Kraj. To je ono što sam rekla i da jeste fetiš, što se ne priča. To se zadovoljna i da je radila s tobom. Dečko, bre, nema gram mozga. Da kaže na kraju krajeva nešto smisleno, argumentovano i da kaže nek da, a ne puši k***. Pritom on znanje ne roditelje. Tata njegov gleda, u redu, nije u redu što rekla. A njeni roditelji upozno ih je. I ti govoriš tako njihovoj čerki. Aj, bre. Rekla sam mu, opraću ti majicu i pantalone. Ima deterđent, nikakav problem nije. Ali ti više da radiš. Mora da se stane na put tako stvari. Neću, izvini, što se mene izvinjavaš? Ja kad sam upravo, ja ginem. Nema tu priča, kako da je u pitanju? Ja stakam i kući. A ljudi, znate li vi, imate li mozga život? Moji sinovi poštuju. Ja sam ih tako vaspitala. Okej, ovde nismo nikom ni rodi po mozgu. Bog. Znaš, ali i ovde možeš do ovde, odavde? Ne može dalje.